Obzirom da je cela protekla nedelja bila pre svega u znaku dece, odnosno dečije nedelje koja se obeležavala i u Zrenjaninu, u svim vrtićima i osnovnim školama, ja sam odlučila da deo, jedan lep deo ove emisije ovako pretvorim u jedan dečiji segment, odnosno dečiju nedelju i hvala ovim mališanima i njihovoj vaspitačici što će mi definitivno, već su mi ulepšali studio, a sad će, verujem, i svojim duhom i svojom pričom ulepšati i ovo naše današnje druženje. U pitanju su mališani iz vrtića Maslačak, odavde iz Zrenjanina, starija grupa, i vaspitačice Dragana Baždar i Ivana Češljarev. Dobrodošli svi, pre svega. Bolje vas našli. Drago mi je da ste ovde i da, evo ovako, iz prve ruke čujemo utiske neke, obzirom da ova dečija nedelja... Za vas je svaki dan dečiji, dan i dečija nedelja, ja to znam. Mi bismo rekli da je ceo mesec oktobar dečija nedelja i ne samo ta prva nedelja oktobra da je puna aktivnosti i saradnje sa porodicom, lokalnom zajednicom, nego i ceo oktobar kao i cela školska godina, ali akcenat je pre svega u oktobru mesecu. Čime ste se sve zanimali, bavili u toku ove nedelje i oktobra meseca? Organizovali smo recimo akciju uređenja dvorišta u vrtiću Maslačak, gde smo pozvali deke i bake koji su zajedno sa decom, vaspitačima, sređivali dvorište. Zašto deke i bake? Zato što znamo da su roditelji u radnom odnosu, tako da bi bilo teško da se organizuju. Takođe, posetili smo muzičku školu, igraonicu Čarolija, katoličku crkvu gde su deca imala priliku da se upoznaju sa nesvakidašnjim instrumentom koji ne mogu da sretnu u vrtiću, to su orgulje, i druge brojne aktivnosti koje se nastavljaju i tokom sledeće nedelje. Zato kažemo da je ceo mesec oktobar dečija nedelja. U čemu su to deca možda najviše uživala? Koji deo svega ovoga pobrojanog one najviše vole? Mi se inače trudimo da negujemo te neke, kako da kažem, domaćinske odnose, topline u vrtiću. Po tome smo i poznati, kako sa decom, tako i sa roditeljima, bakama i dedama. Dodatno smo stavili akcenat na ljubav, na neko darivanje, empatiju. Mislim da deca najviše vole te emocionalne neke aktivnosti gde mogu da, kako da vam objasnim to, da sažive u stvari sa onim što je iskonski u njima. A na koji način se bavite tim aktivnostima, odnosno koje zadatke oni dobiju da rade kako biste došli do toga? Pa evo, radili smo, na primjer ove nedelje smo se družili sa srednjom grupom, to je grupa koja je mlađa od nas godinu dana, su deca u pitanju, crtali smo dva velika rada zajedno u radnoj sobi naše grupe i onda smo radove izložili u dvorištu da bi dodatno ukrasili dvorište vrtića koje smo prethodnog dana sređivali sa bakama i dedom. Moram da istaknem da je naš vrtić, vrtić Maslačak, koji je u okviru predškolske ustanove Zrenjanin i poznat po tome gde smo mi upućeni jedni na druge, kako u samom vrtiću, znači vaspitači znaju svu decu i deca znaju sve vaspitače, isto tako i roditelji su upoznati sa svima nama. I upravo to što je Ivana rekla, trudimo se i na taj način da gajimo ljubav kako među decom, tako i među nama odraslima. Evo, vidim da ste doneli i neki rad. Hoće Marina da... Hoće da ga uzme malo, da ga pokaže od dece. Ajde, može. Ajde, Marina. Možemo Marina, evo, zajedno, Stefan. Šta predstavlja to? I da vidimo šta je to. Hoće da kaže. Hoćeš ti, Stefane? Ja. Ali ko bude govorio, mora mikrofon da ima, samo da kaže. Evo, Stefan će, ajde. Ja volim kada imam prijatelje i drugare, kad me vole. Ali šta smo ovo pravili, Stefane, hoćeš da nam kaže? Ruke smo pravili i drveće. Otiskivali smo naše ruke. To su vaše ručice, ali tako? U boji, pa... I šta nam predstavlja to? Hoćeš ti, Milice, da kažeš? Da. Ajde. Ajde da čujemo na mikrofon. Dođi kod mene. To predstavlja šta? Maslačak. A šta je Maslačak? Maslačak je cvet. Cvet i naš? Vrtić.
Ja, divno, divno. A vidiš što oni stoje, pokazuju. Jesmo snimili ovo? Jesmo. Pogledaj. Jesu sva deca učestvovala? Su sve ručice tu? Hm? Iz naše grupe, da. Pretpostavljam da im je najdraže od svega kada se malo uprljaju bojom, jel? Pa, i poigraju. I takođe, mnogo vremena provodimo u dvorištu našeg vrtića gde organizujemo različite aktivnosti. I onda često kažemo roditeljima koji tek dođu kod nas da deca ne mogu da uživaju u igri i da ostanu čista. Tako je. Ali ja verujem, toliko dece, jel tako, kao i mi ljudi, oni su različiti, različitog senzibiliteta. Tako je. Kako onako postići kada se radi u grupi da svako dete bude ispunjeno, bude zadovoljno, da se radi u tom trenutku ono što sa njemu ili njoj tada radi? A u tome se ogleda dobar vaspitač, odnosno Samo malo, sad ćemo da se vratimo na mesta, Stefane, može? Stefane, da se vratimo. Treba da zovemo bata. Možete i vi da se vratite. Ne, trebamo tatu, tata sad gleda, ne treba da zovemo tatu. Ajde, lijepo, deca. Pa svako dete je individua za sebe i svako dete je u nečemu dobro, kao i mi odrasli. Naš zadatak je da to negde prepoznamo i da istaknemo kod svakog deteta ono što je dobro. Znači, vodimo se tom nekom pozitivnom disciplinom, a neko dete lepo peva, neko dete lepo igra i više se vodimo time da ćemo da ih nagradimo nego da ćemo da ih kaznimo. U suštini kazne danas skoro i da ne postoje. Vi ste pomenuli da radite dosta na tome i govorite o ljubavi i empatiji. Koliko deca zaista danas i u tom uzrastu osjećaju i mogu da osjećaju empatiju? Pa, deca sama po sebi od ranog uzrasta osjećaju. Znači, nekako nam se čini da možda ovih poslednjih generacija imamo samo malo manje neki pokazni taj impuls toga, ali mi se i dalje trudimo po tim nekim starim vrednostima da baš zato upravo da ih negujemo, da se to nekako izgradi još više do polaska u školu, da bi bili dobri drugari jednog dana i ljudi. Tako je. Tako. Lepo, jako lepo. Na lep način radite, pristup imate njima. Ajde sada njih malo da čujemo jer vidim da su nestrpljivi. Da, evo kod Sunčice mikrofon može. Sunčica prva. A ja sam čula, ti nećeš da pričaš. A hoćeš da pričaš? Meni je omiljeno... Malo podigni mikrofon slobodno i malo glasnije. I glasnije možeš. I meni je omiljeno kad crtam u vrtiću. Voliš da crtaš, jel da? Jesi lepo crtaš? Da. I šta najviše voliš da crtaš? Mene i Seku. Tebe i Seku. Lepo. I sa Seki svidi tvoj crtež? Da. Bravo, bravo. A na koga tako lepo znaš da crtaš? Pa na sebe samu, pa li tako? Dobro. Da, prosledi mikrofon dalje. Samo morate držati, dakle, mikrofon kad vam je u ruci, držite ga, nemojte ga... Pa ja posebno volim kada... Oh, jesmo pročistili grlo. Aj, sad možemo, kažemo šta posebno volim. Volim kada... Kad svi crtaju sa mnom, posebno kad crtamo krčko. Krčka kad crtate. To je časopis. Ona na časopis. Da. Bravo, bravo. Ajde, ona napiša. Ja volim kad se lepo obučem i onda da budem princeza, a volim i da crtam. Pa ja vidim da si ti sad princeza. Imaš neku na glavi, je li tako? Da, imaš tri balete. I imaš baletanke kao princeze. Ja imam hula hopke. I ti imaš hula hopke, bravo. Dalje da čujemo drugaricu, Milicu. Ja najviše volim kada svi nešto rade sa mnom. Aha, a šta voliš da radiš? Šta najviše voliš? Volim da crtam. Ja, ovde sve umetnici, svi vole da crtaju, jel da? A ko najlepše crta? Ja. Svi? Pa tako je, bravo. Bravo. Dalje da čujemo. Ja volim kad se opušem u Spider-mana i u Hulka. U Spider-mana i? I Hulka. U Hulka, dušo. A što nisi danas obukao Spider-mana? I Batmana. Što nisi obukao, mogu si kostim slobodno danas da obučeš. Oni danici su brati.
A jel da, blizanci, bravo. Marina, šta ti voliš? Ja volim da pevam i da crtam. Bravo, evo imamo jednu i pevačicu, yes. Ne samo. O, Stefane, da li ti slikarku? I da čujemo Stefana koji nema više mira da sedi. Ja volim da se igram i gledam crtani. Čega voliš da se igraš? Volim da se igram Rebelije kite. To je crtani patrolne šape. Aha, pa, da se igrate igre iz crtača. Je li vam bilo lepo ove dečije nedelje? Hm? Da. A je li moglo nečega biti više? Ili nešto još da ste radili, da ste želeli da radite, a niste stigli sada ovih dana? Je li ima nešto? Je li ima neku ideju šta bi to moglo biti? Šta vam je bilo najlepše? Dajte mikrofon. Meni je autobus. Vožnja autobusom im je poseban doživljaj uvek, pošto današnja deca, ili bar u ovom našem gradu, imaju malo prilike da se voze autobusom. Gradskim autobusom, a inače blizu smo centra grada i onda uglavnom prošetamo kada je neki događaj ili tako nešto u pitanju. I onda gde god da mi idemo, njima je glavni doživljaj vožnja autobusom, zato i pominju. Da. Pa ništa, morate malo češće da organizujete deci vožnju autobusom. Da. A gde smo to išli pešice jedan dan? Gde smo zajedno bi išli? U? Šta smo tamo radili mi u parku? Jeli smo. Dobro. Aj, vežbali. Ali što, ajde što ste vežbali, nego jeli. Super. Licka lice. Da. Hvala vam svima danas puno što ste bili ovde sa mnom, sa nama. Verujem da ste preneli ovu lepu energiju, da smo preneli ovu lepu energiju našim gledalcima iz studija. I ajde sada svi ovako jednom da mahnete u kameru i pozdravite sve vaše roditelje, bake, deke, sve koji vas gledaju sada. Može. Pozdrav, maslače. I svoje drugare u vrtiću, naravno. Ćao, deda. Ćao, ćao svima. Ćao, deda. Ćao, deda. Ali deda. Šta se kaže? Kažemo i mi hvala što ste nas ugostili. Doći ćemo opet. Dođite i vi kod nas. Hvala, hoćemo. Ćao.